A sad je najgori vepar. Daj ne smeš ni da mu pričaš. Sad ti mu ubija na mesto. Kad ovako radi vepar. Obeležava teret. A je šta radi. Sve smrdi. Pupičko. Daj cak. Svinjavu se maže u njegovu svršotinu. Šta je priroda? Šta je priroda? Daj cak. Dađi. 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 Ega dan. Kopov. Da vidu malo vi stimaju kopovi. Jedan jak kjer. Na bildovan. I to nije od... On je uvozni iz Bosne, od jake odgajivači. Drag je tamo. Ha? Idemo da ga presečem. Od pre puštan u par. Da su ili lumi. Sad krećemo sam. Ko ide sam? Do. Ide sam, mora u podršku. Bravo, kjer, bravo, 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 to, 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 ču, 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 to, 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 ajde, te, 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 ajde, te, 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 bravo, bravo, tu li je, tu li je, šta, šta radi na traci, a, tu li je, a, tu li je, ču, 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 ajde, svinje, kilometar odavde. Stari je trak 3 sata. Ajde. Kako ide po trak? Leti. Javlja se. Javlja se kjer. Ode sve po trak. Eto gde tamo prelazi dolinu i javlja se, ne znam da li se čuje. Sve se javlja. Idemo tamo da vidimo koliko će da je. Kad dođe do nju, kad počne da je laj, da vidimo koliko će da je laj. Mislim da je stigao. Će prekinemo, pa će tamo da nastavimo. Stigo je kjer do svinju. I laje. Gleve ti, putanje ti njeve više. Joj, jajko. Idi na gore, idi na to. Guraj se kroz gusto. Cepi se, bodi se. Drvce mi probuši bubnu opnu. Nisam čuo na levo uvo 3 meseca. Ovo čuo glubim. Ču se izbodem negde oči, ću stera na ovaj trnje. To kjer da je lepo laj. Su ovo kjera,
to potpisuje i garanciju da je da raniš svinju i da otidne svinja kilometar, da će da otidne i dva dok otidne svinja. Pol trag ima da otidne, ima da ga zakove, ima da gula. Garantujem da možda nađeš svinju sa svijetom. A odučavamo ga mali od crne. I od crne ga odučavamo. I dorađujemo na trag. Uću ta, nije. Samo bolje laje, oštrije kad je u par nego sam. Vidite svinja šta je izrila ovdje sve. Što ga ne napada sad više. Prošli put ga nabiju granje kad je počela muva, reko udavi ga sve. Sad na koliko, sad je video mene. Video je mene i odmah počinje da se sili. Čuo me. Eno, svinja gde. Kako sve u gusto se nabije da možda utepak jera. Sve to priroda. Nikude se nabije. Dobar uporan kjer. Lepo ide po trak. Lepo laje. Mlad kjer te sutepa nekako svinji ispred njega. 100 kjera već može se loviti. Mal bega, čekaj. Pobeže, 50 metra bega. Tako je, treba da znaš da begaš, se paziš. I sad je to u prirodi kako ga zalapiš od ovdje, bao! O to položio. Odmah položio. Bitno je da ti pokrenem nosence. Da ne tražiš na vid, nego po trag. Da ideš da razbrsiš kude je rila. Kude je rila i kude je ri i dalje. I gdje se nabila. Lepo kjer. Laje, ne treba mu podrška, ne treba mu ništa. Odpre je puštan u podršku. Mada on je bio vođa. Nikoliko bega. Dođi. E sad koliko će go on laje. To je do njeha. To ja ne mogu da doradim. Ja muda i srce ne dorađujem. Ja... Da mu doradim nos, da ga produžim. Ako ga je svinja utepala u prirodu, da ga opušti malo, da se ponovo povrati. To je radi. Odvikavamo crne. A muda i srce gi ne dograđujem. Imam kjerovi mi dođu na obuku.
po trag idu ekstra, a kad dođu do svinju lavnogu dva puta izebuku. To je ne može se doraditi. To je samo podrška i kako kerzo zastaruje da se tepa svinje, pa teko 4-5 godine da on počne da malo produži to lajanje. Ode na dole. Idem dole negde da go... Joj, ali ti trn ti jebe. To je to pozdrav. Igor, Vuk, Obuk, sve u prirodu. Skjerovi. Hoće sam, puštam samo, neće sam, puštam s drugim. Vidimo se. Ću ga stavim neka like i vatam i idemo kući.